A svakog 1. juna od 2000. godine u svetu se praznuje značaj prirodne namirnice na kojoj su rasle generacije i koja sadrži dragocene materije važne za čovekovu ishranu. Svetski dan mleka idealan je povod da se setimo koliko nam je ta materija neophodna za život i kakvog je kvaliteta mleko koje pijemo. A sad, kako bi saznali odgovore na ta pitanja, naša Milena Kvrgić je otišla do Poljoprivrednog fakulteta i potražila neke zanimljive podatke, zanimljive činjenice. Milena, reci nam, do kakvih zanimljivih podataka si došla? Kolege i dragi gledalci, ako ste se pitali da li neka namirnica ima više kalcijuma od mleka, ja ću vam odmah razrešiti tu sumnju i reći ću vam da samo jedna čaša mleka ima oko 300 mg kalcijuma i to vam je isto kao da, na primjer, pojedete 6 porcija mahunarki ili oko 7 porcija povrća. Dakle, zaista veliki izvor kalcijuma je mleko, pored toga izvori magnezijuma i fosfora i kalijuma, ali i proteine koje utiču na razvoj našeg tkiva. Bitno je da kada već ima toliki značaj mleko, da ono bude kvalitetno. I upravo tim povodom mi smo na adresi laboratorije za ispitivanje, odnosno za analizu kvaliteta mleka ovde na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu. Moja sagovornica je docentkinja doktorka Ksenija Čobanović, rukovodilac ove laboratorije. Dobro jutro, hvala vam što ste nam otvorili vrata vaše laboratorije ovog jutra. Dobro jutro, želim da pozdravim vas, gledaoce jutarnjeg programa kao i sve u studiju. Srećan vam svetski dan mleka. Hvala takođe. Evo da kažemo, vi ovde vršite svakodnevnu analizu kvaliteta mleka. Kako to izgleda? Evo i Viktor će nam pokazati pa da objasnimo gledaocima kako izgleda i kakvog je kvaliteta mleku koje vi ovde analizirate. Kao što ste rekli, nalazimo se u laboratoriji za ispitivanje kvaliteta mleka koje se nalazi na Departmanu za stočarstvo Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu. I ovde se svakodnevno ispituje kvalitet sirovog mleka. Od analize koje mi ovde radimo, to je pre svega ispitivanje hemijskog sastava mleka koji podrazumeva određivanje sadržaja mlečne masti, sadržaja proteina, laktoze, suve materije bez masti. Takođe, pored određivanja hemijskog sastava sirovog mleka, mi vršimo i određivanje higijenskog kvaliteta mleka, koje je bitno pre svega za klasiranje mleka prema pravilniku kvalitetu sirovog mleka i kasnije na osnovu tog kvaliteta mlekare vrše plaćanje proizvođačima. To podrazumeva određivanje ukupnog broja bakterija i ukupnog broja somatskih ćelija. Takođe je važno da se u mleku odredi i prisustvo rezidua antibiotika koji mogu negativno uticati kako na ljudsko zdravlje, a tako mogu uticati na tehnološke osobine sirovog mleka, to jest od takvog mleka se ne mogu dobiti kvalitetni mlečni proizvodi. Kad smo već kod kvaliteta, eto da kažemo, prosto rekli ste, napomenuli ste od čega zavisi kvalitet mleka i da kažemo, evo sad neki kažu da prosto problem nastaje onog momenta kad se ono pasterizuje. Sad, da li je to zabluda i da kažemo, prosto kako tu da prepoznamo kvalitet kod pasterizovanog mleka? Cilj pasterizacije mleka je da se unište pre svega patogeni mikroorganizmi i da se u što većoj meri smanji ukupan broj mikroorganizama. Savremene metode pasterizacije mleka ne utiču na nutritivnu vrednost mleka, znači pasterizacijom mleka mi dobijamo jedan zdravstveno bezbedan proizvod, tako da potrošači bez ikakve bojazni mogu da konzumiraju pasterizovano mleko. Znači, to je mleko koje je samo zdravstveno bezbedno, a nije ništa izgubilo što se tiče svoje nutritivne vrednosti. Kada je reč o mleku koje je najrasprostranjenije u Srbiji, to je definitivno kravlje mleko, ali nekako poslednjih godina je sve više oni koji su intolerantni na to mleko. Koje je adekvatna, kvalitetna alternativa za to mleko i kako tu da prepoznamo kvalitet? Jeste. Na tržištu je najzastupljenije kravlje mleko, negde oko 90%. Ukupne proizvodnje mleka čini kravlje mleko. Međutim, postoje ljudi koji su alergični na proteine kravljeg mleka, tako da njima alternativu predstavlja konzumiranje kozijeg mleka koje u sebi sadrži neke druge vrste proteina koje ih ima u kravljem mleku, nema ih u kozijem mleku, tako da najčešće oni mogu da konzumiraju kozije mleko i u poslednjih godina na našem tržištu se pojavilo i magareće mleko koje je znatno skuplje, ali ono mogu da kažem je najsličnije humano mleko kao i kobilje mleko koje je slično takođe humano mleko. Ja sam u najavi rekla neke benefite mleka, ali ajde vi, verujem da raspoložite sa mnogo stručnim podacima, evo i dok Viktor pokazuje kako vi ovde analizirate, da nam kažete koliko je veliki značaj samog mleka? Pa kao što znate, mleko predstavlja najkompletniju i najsavršeniju namirnicu, životnu namirnicu.
Pre svega je namenjeno ishrani mladunčadi sisara i u tom njihovom najosjetljivijem periodu rasta i razvoja predstavlja jedini izvor hranljivih materija. Naravno, mi ga koristimo i u ljudskoj ishrani tokom celog svog perioda života i posebno se preporučuje ljudima koji su izloženi napornom fizičkom, ali takođe i psihičkom naporu. A poznato je od davnina, da tako kažem, da pred spavanje treba popiti čašu mleka da bi imali dublji, mirniji i što duži san. A engleski naučnici su čak i dokazali da je mleko bogato hormonom melatoninom koji se predstavlja hormon sna. Ajde mi da vidimo, znači ovde su ti uzorci, je li tako? Jeste. To su uzorci sirovog mleka koji se analiziraju na ovom instrumentu, to je kombi FOS koji se sastoji iz dva instrumenta, milkoskana i fosomatika. Da vidimo kako. Svi uzorci su obeleženi bar kodovima, tako da mi ne znamo od kog proizvođača je uzorak. Mi smo akreditovana laboratorija, tako da osnovni cilj je da naša nepristrasnost, to je da ne znamo od kog proizvođača je uzorak mleka. Rekli ste mi da je ovo najinteresantniji deo. Šta se tu tačno radi? Kao što vidite, u pitanju instrumentalna metoda, sad instrument se zaustavio pošto posle određenog broja uzoraka vrši pranje protočnog sistema, ali ono što je bitno, znači svaki uzorak se automatski uzima, to je prvo se promeša, na instrumentu se nalazi mešalica, pipeta koja odmeri, uzima to jest određenu količinu uzorka. Uzorak se analizira u samom instrumentu i ovde na ekranu onda možemo da vidimo rezultate analize. Sad, pošto je to sirovo mleko, dolazi od gazdinstava, da kažemo od čega zavisi, da podsjetimo naše gledoce, da zavisi od toga kako se održava gazdinstvo, je li tako? Jeste, kvalitet sirovog mleka zavisi od velikog broja faktora. I ujedno mi ovde na našem fakultetu učimo naše studente kako da proizvedu primenom savremenih tehnologija kvalitetne poljoprivredne proizvode, a posebno ovde na našem studijskom programu animalna proizvodnja, kako da proizvedu kvalitetne animalne proizvode, pa između ostalog i mleko. Najvažnije za dobijanje kvalitetnog mleka, a kasnije i dobijanje kvalitetnog mlečnog proizvoda je pravilna nega držanje mlečnih grla, zatim njihova ishrana i naravno na kvalitet mleka u velikoj meri utiče i sama vrsta životinje. Znači, kao što sam već rekla, kod nas je najrasprostrednjenija krava, ali ne smemo zaboraviti i vrste drugih vrsta, mleko drugih vrsta životinja kao što je koza, ovca, a u svetu imamo i bivolje mleko, kamilje i tako dalje. Hvala vam puno na ovim informacijama.